Đorđe, zdravo, dobrodošao, hvala ti što si došao. Hvala, Mare. Tvoja dadovska priča je pomalo drugačija, odnosno na neke druge, u smislu da ti nisi prošao negde našu školu glume govora, s obzirom da si iz Loznice, a i o tome ćemo nešto kasnije. Isto imaš kontakt od kad si još, sa dadovom još od kad si počeo svoje studije, pa me zanima prvo pitanje koje uglavnom postavljam svima, da li znaš od čega je skraćenica dadov? Pazi, znao da je omladina, da je omladina u naslovu i znao sam, ali sada me pitaš, ovo je, pazi, pitanje je 1-0 za tebe. Znam, odmah smo počeli jako. Počeli smo jako u prvom minutu. Nisi ovo očekivao. Pa nisam dramski... Tako je. Nešto opet D. Dramski atelje. Atelje. Doma. Doma, omladine. Gde smo? Gde nam je zgrada? Doma omladine... Vračara. Vračara, da. Ne bude vojske. A nije. Nećemo da preteruju. Meni je to prosto zabavno, onda volim da provučem. Ti si zapravo u Dadov došao kako? Pa došao sam tako što smo radili našu predstavu, u stvari to je bio ispit treće godine glume, kod mog profesora, koji nažalost više nije sa nama, Vladimira Jeftovića. U pitanju je bila predstava Ežena Joneska lekcija. I Katarina Marković, Ivan Đorđević, pa posle Mihajlo Laptošević i ja smo igrali u toj predstavi. I eto, našao je svoje mesto u Dadovu. Imali smo sigurno preko jedno 20 izvođenja i tako je krenula ta avantura vezana za Dadov i posle su se samo nizale predstave. Tako da, bilo mi je malo krivo, znaš, to sam rekao i našem dragom Vladi Mijoviću, što ja nisam na spisku onih glumaca, što su vezani za neke rane mlade godine uz Dadov, pa dobro, onda sam shvatio, pa nisam ja prošao školu, ali kao da jesam, tako se osjećam. Vlada Jeftović kao ključna figura, koji je između ostalog bio i profesor ovde kod nas, tada u tom momentu. Jeste. Brankica dosta, bio isto gost, jeste, je dosta pričala, jeste, pričala o njemu. Apsolutno, pa eto, zahvaljujući njemu, on je bio pravi i pionir i proleter u ovom poslu i znao je da nam nađe pravo mesto za mlade ljude, ali to stvarno mislim da je Dadov i nekako sve vredne predstave studentske su našle svoje mesto ovde i kasnije, kažem ti, ta saradnja se samo nastavila i intenzivirala i imali smo samo dobru saradnju, eto, ja ne znam, uvek je bilo na radost, znaš, meni prvi ono utisak o Dadovu je bio prvo neko pamćenje vezano za miris Dadova. Aha. Znaš, ono, to. Za miris. Da, garderobe i nekako i cela ta, ono, mladost i kako bih rekao, ima taj specifičan miris pozorišta, e sad ćemo vidjeti koji će biti kad se uradi ponovo nova zgrada, ustanovit će se neki novi, ali... Sveži miris. Da, sveži miris, ali bilo je, znaš, to je specifično nešto, znaš, uvijek kažu miris mastiksa, ali ovde je nešto specifično, da li od onih starih stolica, od dasaka na pozorišnoj sceni, nešto tu jeste, ali, eto, to sam zapamtio i zapamtio sam kao da je nekako porodično pozorište, znaš, to je moj utisak. Sa sve onim malim garderobama i sa scenom kao da sam došao da igram predstavu kod nekog dragog rođaka, znaš, na nekoj hacijendi ili ovaj, na nekom Letnjikovcu. Takav sam imao osjećaj. Ja kad sam ulazio u Dadov, uglavnom je to bilo neko moje lično osjećanje. Da, sad će garderobe biti dosta veće, a i se nadam da će taj porodični, to je siguran sam da će taj porodični pa moment ostati. Tako je. Darijan Mihajlović voli da koristi jedan izraz koji, i kaže, zapatio sam se u Dadovu. Pa da. I sad bukvalno dok pričaš ovo, kao i onda si krenuo, ja te hteo sam da uletim da kažem zapatio si pa, se, ne je to fenomenalno. Jeste, pa to jeste istine. Nekako postoji, znaš, postoji dobar taj... taj, kako bih rekao, kombinacija poverenja i, ajde da kažem, odgovornosti shodno zadatku koji je pred tobom. Mislim da je za Dadov vezano nekako i priča o poverenju i vernosti samoj instituciji. Znaš, zato što je to pozorište koje se vezuje za prve početke, za onu nevinost, za mladost, za entuzijazam, želju, htenje i zato je, mislim da je taj duh Dadova zbog toga tako iskovan kroz vreme. Znači, ja mislim da je to ključna
ključna tačka. Ljudi su uvek mogli da se vrate tu. To je apsolutno. To je interesantno, znači to nije nekako pozorište koje ti prevaziđeš u nekom trenutku pa da sad više nema šta da tražiš tamo, nego uvek si dobrodošao. I eto tako, ta porodična atmosfera se slavska, se nego da, u onom pozitivnom smislu. Sad se me počeo kažeš za to vraćanje u Dadov, isto mi je zanimljivo, uglavnom postavim ljudima pitanje, kad ste došli u Dadov i kad ste izašli negde iz Dadova u smislu da li otišli na fakultet, na FDU i negde drugde, kao, da li vam je palo na pamet da ćete 5, 6, 10 godina kasnije ponovo sarađivati u nekom drugom vidu, nekim drugim produkcijama, predstavama, prosto to vraćanje nazad kao nekoj sigurnoj kući? Pa, eto, negde, ne mogu da kažem da nisam očekivao, mada i da se to nije dogodilo, bilo bi nekako opravdano, jel, dolaze opet novi ljudi, ali to je opet dobar nekako, dobar odnos, pa između uprave i između naravno svih ljudi koji su tu proveli vreme, pa nekako se to vremenom, verujem, prosejalo da oni koji su se s ljubavlju i vraćali su, a opet su sticali neke veštine umeđu vremenu, su dobijali svoje mesto i imali su, našli su svoj, kako bih rekao, prostor i na nekom drugom nivou, i profesionalnom i pedagoškom, tako da to je... Kao na primjer ti. Kao na primjer ja, dobro, da. Pa, to jeste i onda i baš zbog samog broja i tradicije, broja ljudi koji su tu završili tu školu glume, koji su bili u pozorištu omladinskom, nekako je samo po sebi podrazumeva se ta odgovornost da mi ove nove klince izvedemo, što se kaže, na pravi put, odnosno da im nekako ubacimo taj čip tog duha Dadova i jednostavno da profesionalno ih vodimo do nekih, nadamo se, svih profesionalnih momenata i u karijeri glumačkoj. Tako da ali to je, ne nužno. Ne mora to... nužno, da, pa zato što je to, da, ljudi, ja verujem da je svima Dadov bio, kako bih ti rekao, jedna dobra baza za sticanje veština u bilo čemu, bilo čim da su se kasnije bavili u životu. I to je vrlo važno. Da li je to u pitanju komunikacije, neka neposrednost, to dobro klesanje i duha i šarma i uopšte interakcije sa ostalim mladim ljudima koji imaju slične interesovanje. Ja verujem i u stvari znam da su svi oni na neki način stekli jednu, eto kad možemo reći, bazu podataka i veština koje im je koristilo u životu kasnije mnogo. Lekcija, Prinč Žaba, Gospodica Juja, Ples sitnih demona, to su sve predstave u kojima si ti igrao. Jeste. Sve predstave dok si bio student u kojima si radio u Dadovu. Da li bi izdvojio neku posebno, da li bi izdvojio neki događaj, neku anegdotu? Šta ti onako sad prvo negde u sećanju cela te, tog velikog broja? Pa eto, interesantno je, svakako je interesantno, to što su to žanrovski potpuno različite predstave. Neke su bile za starije, neke za mlađe. Mi smo igrali tako za srednjoškolski uzrast. Nešto što možda i nije u tom trenutku, i što je interesantno, što nije nužno bila lektira. Jel, pa sada, ali opet smo imali publiku. Ta publika je dolazila i nekako se formirala, pa možda i sa nekim zahtevnijim naslovima i ne pripadajućim u tom smislu kao što je Gospođica Julija, ali opet dobili smo jako dobre i reakcije i ljudi su se vraćali u pozorište, što je meni vrlo značajno. A što se tiče anegdota, pa anegdote uvek ima u Dadovu, znaš, ja se uvek prisetim onog utišavanja publike, onog stadionskog fona koji je na početku, znaš, ono, uvek dođu klinci i krene nekako frenetično to navijačko neko i ćaskanje i skandiranje čak pred predstavu, to smo recimo imali bolje jesti kolače nego muškarce u toj predstavi, ali onda je interesantno kako u stvari kada ih uvučeš, to je sad dobra vrsta testa, kada ih uvučeš u igru i kada se oni u stvari pristanu na tu konvenciju i poveruju da se to zaista dešava pred njihovim očima, onda se utišaju i to je uvek bio dobar pokazatelj, to je neka vrsta testa glumačkog, znaš. Ako uspeš da pobediš tu srednjoškolsku publiku, a to se dešavalo i to. Tako da je, to je sve interesantno, naravno.
Nakon završetka fakulteta ti ostaješ da predaješ na fakultetu dramskih umetnosti i sada si na doktorskim studijama. Da, pa ne, da, ja sam sad na, da, trenutno na doktorskim studijama, doktorskim umetničkim studijama i ono što je posebno interesantno, da, ja sam se vratio na fakultet pa gotovo posle 15 godina, ja mislim, i bio sam u pozorištu, u Kikindi, ovde u beogradskim pozorištima sam igrao gotovo svim i tako i po Srbiji, Kruševac, Subotica i tako dalje. 8 godina sam bio u Kikindi, da se vraćam na fakultet, eto, pozvali su me da budem stručni saradnik ili asistent na predmetu dikcija na Fakultetu dramskih umetnosti, tako da sam se vratio nekako. Ovo je interesantno, da što vraćanje i Dadovu i fakultetu. Imaš te ciklične momente. Da, ciklične momente, još samo treba, mislim da ću se vratiti u Loznicu u nekom trenutku, ako se ovako nastavi. Još je tamo najbolji akcenat ili... Tamo, pa da, najbolji akcenat i malo, da se odmaram uz Drinu, ne bi bilo loše. Pa dobro, to zvuči dobro. Pecaš? Znaš šta, ja sam samo bio kibicer, što se tiče pecanja. Bilo mi je komplikovano to, znaš, sa sve onim silnim silkom, mašinicama, ostalim čudima, jer to je podrazumevalo, znaš, da pecanje isto je jedna vrsta odgovornosti i ima dosta rekvizita, znaš. Treba naći, znaš, da li crve, da li mušice, da, kakve mušice, to je posebno ono... A rekvizitera nigde. A rekvizitera nigde, da. Ali, da, pa to ti je... To je ono, onda sam volio da gledam druge kako pecaju i tako dobio bih tako neki ulov čak, onako, pošto se pržiš na suncu do 3 sata, 4. I navijaš. I da, navijaš u tišini. A, osim FDU-a, ti si ovde jedan od naših profesora u školi glume i govora. Jeste. To je išlo u paketu sa FDU-om ili si ti prvo bio ovde? Pa je, nekako došlo je sinhronizovano. Došlo je sinhronizovano i eto, čini mi se da mogu da ta svoja iskustva i znanja u radu sa studentima na neki drugi način primenim u ovoj školi glume i govora i nadam se da je na obostrano zadovoljstvo, eto, koliko osjećam i čujem neke reakcije, zaista je tako. A jest. Da, tako da, eto, mislim, i opet je interesantno da ti u stvari ovde na ovom polju u radu sa mladim ljudima srednjoškolskog ili uzrasta osnovne škole, opet učiš nešto što ti treba i što je interesantno i u tvom radu, praktičnom radu sa studentima. Znači, to je, mogu slobodno da kažem, nekako neki fluidan odnos. Jer to su sve mladi ljudi. Da li je razlika 5-6 godina, ali sa vrlo sličnim potrebama, željama, ambicijama i tako dalje, i onda nekako učiš ti o njima, a učiš u stvari o sebi, učeći o njima. I to je interesantno. Mislim da bi to trebalo da bude obostrano i da tako funkcioniše taj ciklus. Da, divno si ovo rekao. I da spomenem obavezno, naravno, Simfonija Crnjanski, predstava, da, da, koja je tvoj zapravo i doktorski rad, autorski projekat, koja je nastala u saradnji i sa Dadovim i sa Fakultetom dramskih umetnosti, predstava sa kojom ćemo gostovati uskoro i u Ljubljani. Jeste. Tako da, pa, šta je Simfonija Crnjanski? Kako je Simfonija Crnjanski? Zašto je Crnjanski? Ali ne ličiš na Crnjanskog. Dobro, malo, znaš, kad se zadižem kosu, ima tu. Pa, da, dobro, on je čovjek bio je vitkis, u svakom slučaju više je bio... više u ono vreme bio atletski tip, znaš, sportski, ne kažem da ja nisam, ali da, na drugi način, onako samurajski, ako tako mogu da kažem. A pa, ti pecaš, ti nisi. Na, ja, da, da, to je drugo, ja, ne, ja gledam. Pa, to je, ja posmogu. Laskam ti s ovim pecaš. Tako da, pa, Crnjanski, ne znam, to je došlo slučajno, iskreno ti kažem. Ja sam se vratio jednoj knjizi, kada sam birao temu za svoj doktorski rad, vratio sam se slučajno jednoj knjizi lirskih tekstova Crnjanskog i njegovih putopisa i onda se tu našla i ta čuvena apoteoza Crnjanskog, koja je u stvari bila nekako ta inicijalna kapisla da počnem da razmišljam uopšte kako bi se mogla napraviti predstava od jednog takvog poetičnog jezika i jednog bogatog svakako književnog izraza, autohtonog, neobičnog, potpuno revolucionarnog, a da se komponuje kroz dramsku
formu, u ta neka tri čina ili tri faze njegovog života. I onda sam shvatio da me interesuju ta dela koja imaju autobiografski karakter, znači njegova dela u kojima je prožeto to, ta biografska, da kažemo, komponenta. I onda sam tako, u stvari, shvatio da počinjem da pravim predstav, odnosno da pišem tekst o njegovom životu kroz njegovo delo. Pa tu se našao i Dnevnik o Čarnojeviću, našao se roman o Londonu, Kod hiperborejaca, Apoteoza i još druga dela, koja su nekako na kraju postala kolaž, a zašto simfonija? Baš zbog te muzikalnosti jezika, zbog zvučanja i sile tog jezika koje izvire iz njegovog tog književnog izraza, i onda jednostavno taj jezik je trebao da dođe do izražaja, a da opet ne postane sam sebi svrha, već da ta cela njegova, ajde, i muzikalnost i akustička potentnost izađe na površinu u jednoj vrlo jasno određenoj strukturisanoj dramskoj formi, s kojima svoju priču, početak, kraj, i koju može da gleda svaki čovek. I da ispričamo život u sat i po vremena o jednom našem velikanu. Tako da, eto, čini mi se da smo uspeli, u stvari, eto, siguran sam da jesmo što se tiče bar predstave. Da, ja ću biti, ja stvarno mislim objektivan da kažem da jesi, apsolutno, gledao sam predstavu, stvarno svaka čast, i uspio si to što kažeš, to sve negde da sažmeš u sat i po vremena, a da ipak ispričaš priču, da ispričaš jedan život i da može svako da gleda, tako da... Da, pa eto, mislim, i znaš šta, i opet je, mislim da je, apropo Dadova koji je prepoznao, mogu da kažem, značaj uopšte, možemo slobodno reći, na neki način te kulturne reanimacije uopšte lika i dela Miloša Crnjanskog. I ovo, Crnjanski je sam po sebi lektira, ali mislim da je važno da neka klasična srpska literatura nađe svoje mesto u jednom omladinskom pozorištu, koliko god ova predstava bila za neki stariji uzrast, ali da eto, imamo tu odgovornost da čuvamo tu predstavu i jednostavno da nas i njegovo delo obrazuje na taj način. Apsolutno. Za kraj, da li imaš još neku anegdotu, nešto što bi ti ovako volao da kažeš, da te ja nisam pitao? Pa ne znam, pravi. A da smiješ da kažeš? A da smijem da kažem? Ne znam, ne mogu da. Pa pazi, pravit ćemo anegdote. Ono što mi je u glavi, generalno, kada je priča o Dadovu, znaš, ja sam, moja prva neka slika, znaš, tih, u stvari, utisak i sećanje vezano za te plakate predstava kada sam stigao. Ne mogu da se setim tačno koje su bile predstave, ali sećam se da su bili šalovi Crvene zvezde, znaš, kroz dosta predstava se provlačio. Onda sam ja rekao jednom Vladimiroviću, rekao, znaš šta, ja ću se sad, ja moram jednog dana da napravim nešto gde će biti negde Partizanov grb, razumeš? Jer ja mislim kao da sam došao, znaš, negde, imao sam utisak kao da sam došao u neku ekspozituru, znaš, tvog omiljenog kluba, dobro. Ali eto, ako je to, znaš, onda je bilo ta, i sad je naravno... Vidi, prošli gost je bio kolega, isto to, tvoj čovjek, nešto Stamenović, tako pa mislim, da vi se držite. Ali interesantno, znaš, onda je, ne znam, mislim da je Vladin komentar bio, znaš šta, pa znaš, da se zasluži da se popneš gore, znaš, ono, kao, to je, i tako da imamo, znaš, imamo tu, kako bih ti rekao, i dalje, taj neki prećutni dogovor, u stvari nije dogovor, nego više je moja inspiracija, ali eto. I zadržat će se samo na inspiraciji. Misliš? Pa mislim... Dobro, živi bili, pa vidjet ćemo, znaš. Tako da, eto, kažem ti, to je možda nešto, govorim samo ono o nekom, eto, to je bila jedan onako pasažni utisak, ali meni simpatičan u svakom slučaju. Apsolutno, tako da, eto, to apsolutno. Da... Đole, mnogo ti hvala. Ništa. Srećno dalje sa, jel, radom i sa, pogotovo, Simfonijom Crnjanski, koju ćemo igrati, ja se nadam, i u novoj zgradi Dadova, koja bi trebala da bude gotova u oktobru, novembru. Eto, radujemo se. Pa se vidimo i družimo. Hvala ti, Mare. Hvala tebi.